Za mnogogodini Prilepčani, za mnogogodini Prilep. Velat deka je ptečna Prilepčani, je deka sme bile dobri domajčini. Deka je otvora me naša ta porta, naša ta sinija i naše to srce iskreno. Ama za tužđite, ne za našite. Ajde denes kao ovde ka na sveti Nikola da si veti me, deka nema da bide me tužđi jedni so drugi. Deka će si ja otvori me porta ta srce to i sinijata na Prilepčaneco, na brato Prilepčanec, na sestrata Prilepčanka, na komšijata, na kolegata iskreno će si go sakame. Ajde da go nadmini me to loše pitetko što ne nosi, deka ne može me da podnesi me uspeh. Deka ne saka me luđo to da bidat uspešni, deka se raduva me na nivnite nesleći. Ne. Kako što kažem od omilen vladika i mu blagodaram što postoji, kada je? Petar? Vona se problemut. I samo vona se rešenijeta. Ako može le nekogaš našite predci vo crkvata blagoveštenije, kada što befne pred malce i kada što uživav, kada što isto to sonce grelo to malo penđerče i ne miluvaše, vo toa teški vremina, bez tehnologija, bez država, bez ova što imame denes kada izgrada to onakvo nešto, vo borba su tije ko što bile porobeni togaš, faktite, Turcite, vladele. Turcite im go vozmožile toa. Ako ti je možele da naprava takvo zdanje vo toa vreme, zašto nije ne možime da go održime? Kada je problemot? Vo našite predci, ne. Njih treba da gi veličime i da kažeme visoko denes ka ovde kad mo blagodaram što ste postojele, pošto zaradi vas stojam ja sa ovde ka deneska, zaradi vas go imam najgolemota bogatstvo, semejstvoto. Da se zaprašame, zašto nije ne sme sposobni, a sme poedučirani, poobrazovani, poinformorjani, da go zadržime ona što predcite ni go dale. I toliko teško se borele za istoto. Odgovorite vo nas. I promenite se vo nas i se nadevam, iskreno se nadevam. Pošto, znajte, mislim deka je čista proforma koga Bog da go prosti, Toše Projevski veleše vesakam. Ne, svega go svajčam Toše Projevski, zašto go vele u toja? To je vo suština si go sakao svojot narod. Samo bil neskromen i bil iskren i go priznaval toa. Ajde, zašto nije se plašimo od toa da si priznajeme deka se sakame? Samo toa je izvorot na naše to rešenje. Site nije se krstime. Sto pativo te kod mladenot, sto molitvi, a zaboravame na suštinata na naša ta religija. Toa je ljubov i ništa drugo i nema posvetlo od ljubovta. Ljubovta predi se sprema Boga, sprema roditelite, sprema državata. 123 zemlji vo svetot ima samo država. Takvi srećnici, takov narod sme i nije. Ljubov sprema taja država. Ljubov sprema sobstvenoto dete, ljubov sprema kolegata, ljubov sprema pretpostaveniot. Suštinata na problemote vo nas i samo nije možeme da je rešime. A samo na kraju će kažem deka povtorpate konfi angel domajke. I verujte me, s ogled na to što misijata i vizijata na kompanijata je deka krira me kompanija što ke postoji posle nas. I sto patit ke bide domajkin. A znajete li zašto? Kako da ne vratiš nekade, kada što nešto stvariš? Koga Bog ti ovozmožil da stvaraš nešto, da dodatno, da ti imaš obvrska, moralna odgovornost da vratiš vo to opšestvo. I zato ako on fijangel ušte mnogo pati, ke pokaže deka je dostojnstven domajčin, i da je svega v ovaj moment kako dobar domaćin ve povikuva na sinija zajedno da si posakame jedna poinakva godina, jedna poinakva emocija i svekako znajte so kogo da go proslavime ovaj ubav den. Svega mama će dojdi ljubavi. So nekoj što je naš ambasador na ova zemlja. Nekoj koji što ima doktrina site nije nevideno da go počitujeme. To je naša ta Kaliopi. Ne posakuvam ušte jednaš večna dan je ova slava, večan patron i neka ne čuva sveti Nikola, svite nas, za mnogu godinu.
Krasivo. Hvala. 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 Hvala.